Pozdrav svima, ja sam Dimitrija, nastavljam evo da snimam Minecraft preživljavanje, ovo je druga epizoda i uzeli smo taj metal koji smo u prošloj epizodi stavili da se kuva i vidio sam da su zombi mnogo glasni. Znači, sad ću ovako da ih utišam. Imamo metal. Prvo što sam želela napravim je kofa. Nam treba sad ćemo farmu za hranu pravimo, vjerovatno će to epizoda da bude za hranu. Ali pre toga idemo u rudnik još malo da kopamo. I gledao sam ja video koji sam snimao nekoliko puta, 2 puta, da vidim šta ne valja, šta je dobro, šta trebam da ispravim. I provalio sam da verujem da je dosadno da kada ovako idem ka gore i ka dole da se vi ne dosađujete. Tako da ću ja sada doći u kofu i kad bustam kod mene ću sad ovako počnem da kopam i kad ovo završim ovako pustit ću ponovo snimanje. Ajde, vidimo se. Ljudi, evo ja sam sad ovako kopao, tu ću kasnije stavim baklje, napravio lopatu, nesretnik ja našao šljunak mi pada na glavu i našao sam ovdje iron, samo sam počeo snimati da biste vidjeli iron. I ja ću sad ovako da nastavim da kopam ka dole i evo nas, stigli smo dole, sad još samo stavimo baklje da se ne biste vi smarali. Vi mi pišite u komentare da li želite ovako da snimam ovo, ovako stavljam baklje ili tako nešto, ili jednostavno ovako preskočim i na kratko brzo siđem da vama ne bude dosadno, da ne morate promotati video i tako. Znači ja sad idemo da vidite kako je sada možemo trčimo. Vidite, sad je duplo brže i opet ću stopiram. Stigli smo dole. Stvar koju sam željela da uradim u ovoj epizodi je sad dođem tu dole. A sad čujem nekog glupog tamo pavka. Mislim da ga i vi čujete. Ovo čovječ kakav rudnik. Ljudi bre, pa šta je ovo, pa je kakav rudnik. Koliko igram već Minecraft, nikad nisam vidio ovoliki rudnik. Ne znam da li ste vi, ali ovo je zaista ogromno. Sad sam malo približio mikrofon, mislim da je bilo malo tiše. Ja, pre nego što stavim video na YouTube, pogledam da li je sve dobro. Ako jeste, ja ga stavim na YouTube, ako nije, ja ga onda malo prepravim kako treba, napišem nešto, objavi, nešto nije dobro i tako. Kako kopamo ovaj metal, ne metal, ugalj. I da, nemojte misliti da sam ja noob, sad ja vidi nisi vidio metal, vidi tamo iza tebe. Ne, ja to naravno preskočim, namjerno. I onda odem ovako dalje malo da istražim i kad mi ponestane bakljica, ja se onda vratim po taj metal i tako to. Ja sad ne želim mnogo daleko zalazim, da me neko ne bi skočio. Sad ovako i tu. Neću da idem tuda. Koliki rudnik, ljudi bre. Šta je ovo, ja ne znam, ali idemo nazad. 18 irona, super. Još irona. Evo ću sad iskopam. Trebalo bi da ga ima još ovdje dole. Da vidite. Uvijek ima ovako, ako nađete jedan iron, uglavnom bi trebalo da ima negdje pored još jedan ili dva. Ja sam jednom tako našao u tom tvrdokonom svijetu iron, pronesla mi ga je za jednu mašinu koju sam napravio i onda jednostavno našao iron i za iron je dijamanti. I neću više dosađujem o tom hardcore svijetu. I sada je super, ali dobro. I pardon, ovo sam pogrešio malo. Izvinite zbog ovoga, slučajno sam, to će se vjerovatno dešavati jednom u toku videa. Tipa kliknem otvorim inventor i tu gore mi je za snimanje.
i to samo slučajno pomerim i vi vidite nešto drugo. Tipa desktop i tako to. Mislim, onu dole liniju. 28 iron, super. 28 irona, 28 uglja, to će bude super. I da, sad me, prije nego što sam ja počeo ovo da snimam, zove me jedan moj drug i zove me napolje. Ali kiša je, tako da nismo izašli napolje i ja sam ga pozvao da snima sa mnom. Mislim da budu mojim videima, tako da ja ću vjerovatno i dalje ću snimam ovaj survival, ali možda napravim i koju epizodu Sky Wars ili tako nešto. Joj, umiram od gladi, moram kući. Nemoj da umreš, ne sad. 30 irona. Vidi, ja zastajem još ko iron. Ljudi, gledajte koliko irona. Čekajte, ovako ću ovdje da ostavim ako umrem. Da makar imam malo. Ne, dobro. Čekajte, ovdje ovako da ostavim još malo. I idemo gore. Ne, nemoj da umreš. Ne. Dobro, sad smo blizu sad i da umremo. Šalio sam se. Ne umirim. Učeo snijam, zoveš. Imamo pola srca i živi smo. Dobro je. Živi smo. Ja sam već testirao nekoliko puta da možemo da umremo od gladi. I nismo umrli. Tako da, ali ne znam sad zaista da li ne želim da rizikujem. Tako da ovaj iron stavimo da se peče. Ovako. I da, ovaj drveni ugalj smo napravili koji ne znam šta će nam. Ovdje i ovdje. Ovo stavimo ovdje. I sad samo jedan najmanji skok i mi smo mrtvi. To ću vjerovatno sad morati da uradim, iako imam 4 levela. Šta je ovo, gledajte, nema nijednog zombija. Vi recite ako želite ono, daj bre čitu i hranu, ono, nemoj da umiraš. Onda to ne bi volio da radim, jer to je opet čitovanje. A ja, mislim, volim da čitujem, ali sad neću pred vama. Mislim, neću uopšte u ovom svijetu da čitujem, ništa. Ali da, ima sve to u kojem sam ja čitao kuću i tako to. Uglavnom ništa ozbiljno. Sad idemo nazad u rudnik. Imamo oklope, pakljice. Dobro, tako. Imamo full metalan oklop. I vi ako imate ideje tipa šta sljedeće da napravim, u sljedećoj epizodi sigurno pravimo farmu, ako ne i u ovoj, ako stignemo. Ja već 8 minuta snimam, a nismo još iskopali sve iz rudnika. I ja ovo ne snimam tipa da se hvališem biti kako ja igram, ono, ja sam bolji od vas. Ne, nego čisto onako iz zabave. Da vi možete nešto da vidite, ako nešto ne znate, da vidite kako se to pravi i tako. Tako. Onda. Čekajte, ovdje ja nisam bio. Dođi. A bolje se vratim nazad. XP. To ću uzeti. Mrzim ih. Uvijek da se nesreću. Šta je ovo? Dobro, to je taj tu prolaz. Što me nervira samo ovaj mali zombi što se čuje kad kaže be ko neka ovca. Dobro, idemo da vidimo gdje nam je onaj rudnik. Aha, gore. Ja sam otišao gore, ne mogu da verujem. Mislio sam da sam dole otišao, ali ne. Ako se dobro sjećam, ovo je sav iron. Još sam bio postavio, umrem od gladi. Pa dobro, našao bi 20 iron. Ali izgubio bi mnogo više. Dobro.
Ovdje još irona. Irona bit će dosta i on je bar meni najvredniji materijal i ja ću vjerojatno ovaj survival da snimam ili dok me ne smori ili mislim dok me ne dosadi ono skroz tipa ne znam šta više da pravim i tako. Ili dok ubijem zmaja. Kad ubijem zmaja to je kraj. Tako da sad ovako kopamo. Aleluja, gold. Yeah, gold. Šta bre? Uglej to. I na kraju nisam uzeo ni iron, ni ovaj gold. Ću morati, ne znam da li ste vi to primetili u prošlom videu, mislim da nismo. Niste ni vi vidjeli, ni ja. Ali ako jeste dobro, nema veze. Ja sad sam iskopao još irona. Već umiram od gladi. Da u ovoj epizodi bi trebao da napravim nešto za hranu. Ovako ćemo sad da završavamo epizodu. I ću snimiti vjerojatno još jednu odmah posle ove. Ali tu jednu neću odmah da dižem na YouTube. Tako da do sutra biste trebali da imate ovu epizodu i ovog od zombija, šalim se. Ovu epizodu i još jednu epizodu koju ćemo da snimimo. A da, rekao sam vam već. Jel bezbedno zombiju? Mogu ja sad da skočim. Jej. Creeper. Ljudi, ne znam šta da radim. Onda čitujem nešto i preživio smo. Mislio sam da ugasim zombije. Samo na sekund. Mi smo preživjeli. I ovaj onaj nesrećnik. Creeper. Creeper u glupi. Gold. Tu će daći. Gdje? Aha, tu je. Kod mene je. Lava. Iron. Glupa lava. Zašto je tu? Jeste vidjeli? Emerald. Da li sam vam rekao da u planinama ima emerald? Jesam, siguran sam. Da mi ne stade samo moj cobblestone. Ljudi, našli smo emerald. Ne mogu da verujem. Sad još samo nađemo neko selo i idemo. A ne, glupane. Ljudi, znači, ne znam što da radim. Sigurno ću očitam oklope, iron, mač i jedan kramp. Nadam se da se ne ljutite. Ili ću ja preživim. Ovo sam mora da uradim. Znači, ne želim da umrem. Emerald. Ljudi. Znači, samo da budem živ. Biću srećan. Glupa lava. Što sam silazio dole. Ljudi, izvinite zbog ovog čita, ali zaista nisam želeo da umrem. Este mi je znači ovaj jedan emerald. Tako da nešto ću sigurno da izbacim. Zato što sam koristio čitove. Ili vi možete pišete like u chatu. Ne u chatu bre. U komentarima. Da, u komentarima. Vidimo se gore pa ću još nešto vam kažem. Evo nas, stigli smo i dobro je danje. 50 irona smo sačuvali. Yes. Pogledajte ovaj iron. Koliko ga je. Eto malo ovako. Emerald. Ovo. Gold. Gold ćemo kasnije da ispečemo. Ovaj iron ovdje. I ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Hvala što ste gledali. Ja ću vjerovatno sada počnem snimam novu epizodu.
u kojoj ću napravim farmu, a možda ću da igram neku drugu igricu i tako. Tako da vidimo se. Ćao!